je to kopča od tvog? Mislim da je to kopča od tvog? Ko nisi primetila, imam strava telo. Koliko će ti trebati? Par sati najviše, jel? To bi bilo kad bi se vratili u Lioko i ponovo se devirtualizovali. Možda bi se sve vratilo na svoje. To bi bilo kad bi se vratili u...